poštovani gledaci, evo, kao vi već vidite ko su moji gosti, ali ja ću ovako izvanično da ih predstavim. Pre svega damu, Jelena Jovičić, naša poznata glumica, i Dejan Jelača, također naš poznati glumac. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Hvala ti što si nas pozvala. Kako ste ovoga jutra i svakog prethodnog? Pa dobro, baš je lepo, ovaj, sunčan je dan, topi se sneg, nekako miriše proleće, svi se nadamo o tom sljedećem vikendu kad su najavili 20 stepeni, pa smo se valjda tako i obukli. Da, vidiš kako smo svi nekim... Ovaj, lepo ja sam crven, ti si ono... Da, da. Da. Ali, ja sam još uvek u civilu. Još uvek. Ti si još i dalje od izbora, ostala malo utjeca izbora na tebe. Ovaj, ali znaš te, topi se sneg polako, pa već su nešto u četvrtka najavili lepo vreme. Da. Tako da, da, nadamo se tako da će... Tako idemo na kaficu negdje. Tako, na kaficu. A ovaj, hvala na pozivu i stvarno ovaj, ja se radujem da vas vidim. Jer ja obično nisam godinu dana tu i onda poslije godinu dana kad dođem, on tako vidim drage ljude, prijatelje i tako dalje, što mi je mnogo lepo i ja mnogo se lepo osjećam. Meni ono godinu dana nisam bio i ja kad dođem onda meni, uvek ti kažem, onaj kad dođem, sve mi je lepo. Pa da. Meni je sve lepo ovdje. U stvari možda je i to i najbolja formula. Da, jeste, ali stvarno sve mi je nekako lepo, nedostaje mi sve, pa onda mi je sve super. Ne znam što će se dogoditi posle mjesec dana. Taj moment već. Vidjet ćemo se na gostovanju za mjesec dana. Da, da ćemo da vidimo da li dalje sve divno i lepo. E, taj moment već ne znam, to ne mogu da obećam da ću ovako lepo da se osjećam. Da, evo Dejane, ti si i sam rekao, nisi bio tu godinu dana, vredno si radio. Ono što mi znamo i što smo mogli da pročitamo iz medija, evo i Jelena je malo čas rekla, živiš i radiš u Americi, ali se uvek nekako vraćaš ovdje. I ovdje živiš i radiš, ja tako, na neki način. Pa da, jeste. Pa, znaš šta, ja sam ovaj spojio stvarno onako lepo i korisno. Lepo sa te strane, više lepo nego korisno, jer ja u principu u Srbiji nemam neke, da zarađem neke milione i tako dalje, što bi bilo lepo, ali je gotovo nemoguće. Ali je lepo sa te strane što radim jednu emisiju 30 minuta koju mnogo volim. I onda sam napravio stvarno zaista taj most nekako sa mojom zemljom i jedan od razloga zašto dolazim, ne samo da vidim familiju, prijatelji i tako dalje, nego i radim nešto što uživam, a to je moja emisija 30 minuta, koja je 10. sezona. Da, i to je, mi to pratimo, to je zaista divno nešto, jedno veliko blago, gotovo da takve forme više ni nema i ti si u stvari jedini preživeli i ako nisi tu, znači dokazi, nemate opravdanja, prosto to je ono, kad neko voli, neko hoće, iskreno, onda, eto, kakvi su rezultati. Čestitam. Rekli smo da će ovo biti jedan optimističan razgovor, da nekako pokrenemo mlade ljude koji su možda iz ovih ili onih razloga posustali, nema posla i tako dalje. Vi ste dokaz da oni koji žele da rade, a uspešni su, talentovani u svom poslu i uporni pre svega, čini mi se, da i tekako mogu da stvaraju i rade. Ja mislim da pored talenta koji ti je ili dat od Boga ili nije rođenjem, to treba svako da ostavi na stranu i da sa tim nema ništa, a da u stvari ta upornost je ono što izdvaja ljude koji su uspešni od onih ljudi koji nisu ili koji će možda tek biti ako budu malo više uporni. Upornost je najvažnija osobina i treba je iskoristiti u periodu kad su ljudi najmlađi, kad imaju najviše entuzijazma, snage, lana, volje za životom i za nečim da naprave, jer posle često dođu neke godine kad, ne znam, u zrele godine kad to shvate, onda je možda i kasno jer su stigle već nove mlađe generacije koje su to već ukapirale. Tako da, moj savjet je svim mlađim ljudima da se hrabro upuste u sve u životu, život je jedan, i da ga prigrle takav kakav jeste i da od njega naprave nešto lepo, jer recimo taj jedan, na primjer, ja barem tako mislim, Nikola Tesla, da je bio u startu razmišljao da možda neće uspjeti, neće napraviti ništa, on verovatno bi ostao tamo u Smiljanu, a eto, znamo šta je uradio. Odvažio se još u ono doba da nekim tamo brodom u nekim neuslovima ode, otisne se kao što si se ti otisnuo, ili neki su ostali ovdje, napravili ozbiljne karijere i ozbiljan napredak i pomogli ljudima koji su ostali ovdje. Da, Dejane, nisi izmislio struju, ali si uradio mogo korisnih stvari. Nisam, da. Mi ne znamo što on tamo radi. Da. Znamo. Ko zna šta ću još otkriti. Pa znaš kako, evo sad razmišljam nešto, gotovo ne mogu da verujem da sam ja, evo ulazim već, da sam 16 godina u Americi.
I meni je to gotovo neverovatno. Kad si otišao? Koje godine? Ja sam otišao početak 2003. Znači, otprilike ulazim gotovo da u 16. godinu i ne mogu da verujem koliko je to nešto brzo meni proletalo pa, i prošlo. Pa to vam kažem, to proleti. I to proleti. Evo, i u pravo vreme si otišao. Evo, ja nisam u Srbiji bio godinu dana i evo sad sam došao pre par dana i onda ja uopšte nemam osjećaj ne znam, da je prošla godina. Nemam možda osjećaj da nisam bio ovde godinu dana. Nekako mi je isto energija ljudi i tako, isto neki dragi ljudi koji me okružuju i koje ja mnogo volim. Možda si okupio oko sebe, da, divne ljude. I pa ja to i radim. Pored mene su samo pozitivni ljudi. Da. Ja prosto ne mogu da, tako sam navikao. Jednostavno, ja pravim selekciju i biram s kim se družim i s kim pijem kafu. Tako da, ovog jutra smo se okupili na jutarnjoj kafi. Ali ovo je najbolja kafa. Jesi zadovoljan? Ovo je fenomenalna kafa. Ja sam se obradovao što je Jelena sedi preko puta mene. Pa vas dvoje veže nešto. Nisam vas ja slučajno spojila, obzirom na to, evo ti si u Njujorku, kasnije ćemo pričati o nekim tvojim, pa mogu da kažem i podvizima, obzirom na to da kada sam videla jedan potpis, prvi Srbin, je li tako, koji je zaštitno lice kampanje u borbi protiv diskriminacije, bila sam ponosna u tom trenutku, zaista. Ne samo zato što te poznajem, već i zato što... Pa dobro, to je lepo. To je lepo. Pa dobro, to jeste. Mislim, interesantno je da uopšte, i gotovo neverovatno, znači, Srbim, pa protiv diskriminacije. Još u New Yorku. Još u New Yorku. Tako da, mislim, lepa je priča. Da, pričat ćemo i o tome. Jelena, takođe, ima određenu gaju, određenu vrstu ljubavi prema ovom gradu, je li tako? Da, tako je. I prema ovom gradu i prema Njujorku. Ja sam u Njujorku bila 2007. godine, poslednji put kad sam bila u Americi, a bila sam i 2004. godine generalno na jednom velikom proputovanju i mogu vam reći da je to jedna fenomenalna zemlja. To je sve što mogu da vam kažem. Ali ono što nju vezuje najviše za New York jeste u stvari Broadway. Dobro. I to je nešto što je ona... Ona više u stvari zna od mene šta se dešava na Broadwayu nego što ja koji živim u New Yorku. To je stvarno tačno. I ja to zaista pratim. Mene to zanima. Ja i na društvenim mrežama uglavnom pratim ono tamo zbivanja jer prosto ne mogu da kažem da ih ovde nema. Ali nema ih jer mi jedini radimo mjuzikle ovde. A da ne bi ljudi inače tapkali u mestu, moraju stalno nešto novo da uče. Odakle ću da učim nego od najboljih. Tako da ja zaista pratim sve to i sad jedva čekam ovaj novi musical Mary Poppins da vidim kako su oni to uradili. Ili Manuel Miranda, on je stvarno sjajan. Ja njega mnogo volim. Za one koji ne znaju ko je to, to je jedan sjajan muzičar, kompozitor i glumac i pevač. Ne zna se šta je, taj čovjek je vanzemaljac. On je podigao na noge Broadway na jedan potpuno novi nivo. Uradio je musical Hamilton, koji čak ni predsjednik tadašnji Obama nije verovao da će on napraviti jedan takav musical o doseljenicima i stvaranju američke države, da bude hip-hop musical, on je napravio i to je, ja mislim da karata nema još uvek, a pre tri godine je bila premijera. Nevjerovatno, to je jedna od najonako prodavanijih predstava trenutno u Americi, a inače, interesantna je priča u vezi Hamiltona jeste da i kad su krenuli da rade predstavu, kad su krenuli da je uopšte ono, da je realizuju onako do kraja, oni nisu verovali u veliki uspeh predstave. Čak su odredili, odnoš obično na Broadway daju određeno vreme kada se predstava igra. Pa su dali negdje oprilike 6 meseci da će biti na repertoaru i to je to. I producenti su se složili sa tim da to igra jedno 6 meseci i u principu je to to. I oni su doživjeli takav uspeh. I to je, ja mislim da je, pa to je jedno od najprodavanijih. Posle ima tu par nekih broadwayskih, ja pretpostavljam da Jelena ti znaš, ali ima Kinky Boots, na primjer, koja je jedna od gledanijih predstava trenutno. Ja ti to toplo preporučam kad dođeš. Ali i ne samo to, nego ona predstava koja je isto negde sa Hamiltonom tu se, da je u principu koliko je već na repertoaru, tako se proda već sve. Ja mislim da je 3-4 meseca unapred sve rasprodato. Je u pitanju predstava, evo sad mi je na vrhu jezika, ne mogu da se setim, ali u vezi Boga je... The Book of Mormon. Book of Mormon.
Knjiga Mormona. To je fantastičan musical i ja bih to voljela da radim ovde, ali problem u tome što naš narod generalno nema nikakvo predznanje uopšte o celoj toj priči o Mormonima i sve to. Zbog čega su oni napravili? To je priča, to je ekipa koja je stvorila South Park i napravila musical i to je negde poigravanje, ispitivanje, izvrgavanje, kako da kažem, izvrtanje istine i neistine. Mislim, jedan vrlo smešan način. Način, tako da mislim, treba život gledati generalno sa neke always look on the bright side of life, što bi rekli naši Spamaloćani. Tako da, eto, mi smo se potrudili da... Bilo bi to interesantno u Srbiji pogledati takvu vrstu. Mislim da bi to bilo kontroverzija oko toga, ali to su... Kao da svega u Srbiji. Da, welcome to Srbiji. Ajde imamo nekog na telefonskoj vezi. Javljaju mi da imamo interesantnog gledalca. Dobro jutro, poštovanje. Halo, dobro jutro, ništa manje postroje. Nemojte tako da me najavljujete. Imam da se, što vi kaže, radovam da se uskopistim. Ja vas pozdravljam, vas i vaše goste. Verujte mi da sam se javio samo zato radi vašeg zajedničkog osmeha. Ne pamtim da sam sad vidio da su se mladi ljudi tako nasmejali zadnjih par godina. To je put i to je budućnost. Utopio se sneg, sija sunce, pa ovo je milina Božija. Da znate ko je, promijenio sam kodno ime, sad mi je kodno ime Trpko, to mi je dala služba. Volim da trpim, izgleda ću trpeti još jedno 4-5 godina, a volim neki put i da to govorim, pa tako sad kako ko voli nek uzme. Znači, uživam u vašem programu, uživam u mladim ljudima. Ako bi mogli kad vidu sljedeći put za New York da me... fiktivno onako, samo da me usvoje kao vanbračnog sina. Da ode malo po Broadwayu, one glumice malo, eto. Nažalost, zadnji put sam bio na predstavi, gledao sam Anu Sofrenović i to kad se skidala naga dole u onom Bitev teatru na Bajloniju. Jer moja gospođa nema razumevanja za tu avangardnu umetnost, tako da šta da radim? Celog života se borim. I opet vas molim, još jednom, ja stalno apelujem na sve televizije povodom ovog aktuelnog trenutka, da nam neko objasni stručno šta to znači uplovili su u mirnu bračnu luku. Jer ja nemam, kod mene neki vetrovi, tajfuni stalno, ja ne znam kako ću da ne ispadne iz ovog mog čamca. Voleo bi da čujem neku stručnu pouku, mada eto, ja i slušam, evo malo pre sam širio veš. Znate kako mi je neprijatno kad moram ove Bruce Haltere da, i tanke da... Verujem da vam je mnogo neprijatno. I od žene i od čerke. Šta da vam kažem, udivni ste, uživam u vašem programu. Jel imate neko pitanje možda? A ja vam obećam bračnog savjetnika u nekoj od narednih emisija. Molim vas, to mi je toliko teško. Evo, vidim 37, da vam je potrebno. 37 godina, ne znam kako da se izvučem iz ove klopke u koju sam upao. Dobro, jel imate neko pitanje za moje goste? Normalno, standardno pitanje, ako bi mogli 300 evra da mi daju na zajam da počne neki biznis, vraćam sigurno, gledamo se u oči, znate ono. Jelače je sad bio u Americi, dobro je radio, tako da ovo više na njegov račun. Evo, posle emisije u 12 završavamo, tako vidimo se posle. Hvala ti, brate, da bar neko, kažem, divni ste, nastavite. Ja ne vjerujem da vas ovi ljudi što vas gledaju razumeju uopšte, a posebno... Nemoj ti na engleskom, zato što to je kod nas neki vanzemaljski jezik, barem u ovoj mojoj populaciji. Pozdravljam vas, kažem još jednom, divni ste, nastavite tako, ako možete malo prosvećujte ovaj narod, međutim, znate i sami šta je Radovan rekao za kulturu svojoj ćerki Katici, to još uvijek važi ta maksima i šta da radimo. Za 5 godina bit će bolje, reorganizovat ćemo se, inače samo Tamara da vam kažem. Kažite. Vi ste me prevarili. Glasao sam za stranku koja je osvojila 0,2%, zato što je jedan od potpredsjednika te stranke bio kod vas gost. I opet sam naseo na one priče čast, poštenje, pravda, pomirenje. Da skratim, Dušan Janjić otišao da bude potpredsjednik kod Muamera Zukorlića. Eto vaši gosti šta su nama savjetovali. A ja lud pa poslušao. Šta da radim? Kad sam naivan i dobroćudan čovjek. Ja ovdje dovedem oni da pričaju o vaše, da procenite. Ja nisam kriva što imate pogrešne procene. Pa, pravo da vam kažem, to mi je nisam ja htjela da vas prevarim. Za vam da vam kažem, to i moja gospođa isto kaže. Nikad to... nisi znao da izabereš. Znači da su upravo. Da, pozdrav za gospođu. Mene normalno kao šatru. Pozdrav vas još jednom, nastavite samo tako, prijetno. Hvala vam što ste se javili. Prijetno, hvala vam.
Izgleda da smo postigli dobar efekt, obzirom na to rekli smo želimo da budemo pozitivni i optimistični, da širimo optimizam i evo, ovo je na neki način i dokaz da smo u tome uspeli, a trajimo svega 20 minuta za sada. Ja moram pozdravimo gospodina, zato što je duhovit je i to je super. Ono što nas drži jeste u stvari to da smo i dalje, bez obzira šta se dešava, bez obzira kroz šta prolazimo i tako dalje, nekako je ostao taj duh koji meni mnogo nedostaje. Da. Ali mislim da ono što ljudi, pošto eto, on kaže nemojte na engleskom, naš narod ne zna i šta ja znam da prosim. Mislim, oni koji su bili ti tamo čak i živiš, znaju da nigde zaista ne cvetaju ruže, nigde nije idealno. I tamo postoje neki tekući dnevni problemi na dnevnoj bazi koje ljude tamo možda nerviraju. I ipak taj, znači, generalno pozitivan duh treba svakome da pomogne, a neće niko sa strane to učiniti, to morate sami. Nije lako, jer obično ljudi, evo gledaocima, ja možda da razjasnim samo u par minuta. 30 sekundi. Imaju pogrešnu sliku o Njujorku, inače u Americi, generalno. U tom smislu da je sve lagodno, da ko sletiš sa aerodroma, toliko te čeka posao, toliko ti je sve lako i toliko ti je sve jednostavno. Ja sam u Njujorku, evo, opet kažem, 16 godina i to je bio proces jedan dok nisam napravio negde svoje ime, da sam više onako udobniji što se tiče mog posla. Da mogu da biram, nekad ovo mogu, nekad ovo hoću, nekad, eto, prosto. Sad sam već u poziciji da mogu da biram šta da radim, što je mnogo lepo. Koliko je godina prošlo dok nisi došao u taj stadion? Pa trebalo bi je sigurno jedno 6-7 godina. 6-7 godina. Obzirom na to da, eto, mnogi mladi ljudi misle ili govore, otići ću u Ameriku da napravim neke pare pa ću ovdje da se vratim. Sad onako najprostije rečeno. Ne, jeste, ali nije to toliko. To nije 7 godina sedenja u stanu i tako, nego je to neiscrpnog traženja i idenja po kastinzima, po audicijama. Ljudi ne znaju šta je to. To su nepregledni redovi ljudi koji su obučeni isto kao vi, gledaju vrlo slično kao vi, ali se to traži i sad vi treba da ubedite nekog tamo da ste baš vi taj, a ne jedan od njih. Sami Jelene, proces je, dok nađeš agenta je proces. Ja sam imao preko, ne znam, 80 audicije za agente. I to dobrog agenta. I to dobrog agenta, dok nađeš dobro. Ja sam promenio nekoliko i onda ti uvek tražiš sve bolje i bolje i tako dalje, ali prosto dok nađeš agenta, pa ne, oni nemaju oni tu varijantu. E sad, ja kažem, obično ljudi misle, meni je lako tamo. Dobro, sad mi je već negde lakše, zato što, eto, dugo sam tamo, pa onda mi je u mnogim nekim aspektima mi je mnogo jednostavnije i lakše. Ali doći do te pozicije je mučan. Nije to toliko lako, nije to toliko jednostavno. Ja sam morao da idem u toku dana nekad i po 10 castinga i trčim od audicije do audicije dok ne dobijem neku ulogu. I paralelno moraš da radiš neki posao od koga živiš. I paralelno onda trčim na radio i radim onaj pozajmljam glas na radio. Tako da mislim, onda uveče to radim, preko dana idem na casting i tako dalje, dok nisam došao u poziciju danas da kad mi agent pošalje mailove, imaš audiciju tu i tu, ja da izaberem koju audiciju želim i koja uloga mi se sviđa. To je lepo, sad već mogu da uživam u tom. A pre ja nisam imao izbora, nisam mogao da kažem, ova audicija me ne zanima, tako da u tom smislu proces je dug i veliki je rad, nije to toliko jednostavno. Ja sam imao, moja priča je možda malo drugačija, tipa da sam negde, što kaže mama moja, više imao sreće nego pameti, ali jesam. Ja sam negde, koliko sam ja došao, toliko sam dobio posao, pa mi je onda bilo lakše dosta da ja mogu da nekako pokušam da se bavim glumom u Americi. Tako da, eto, sa te strane meni je bilo lakše. Dobro, engleski jezik si stekao tamo vremenom. Tako, ođe. Moj engleski je bio očajan, naprijed. Da, znači, paralelno na svemu moraš da radi. Ja sam gramatiku, naprijed, znao i tako dalje, ali engleski kao engleski. Njujorčani pričaju jako brzo, oni krate reči, to treba da se razume. Pa da, dosta pričaju u slengu i tako dalje.
Pa znaš, i onda je dosta, ja sam im uvijek govorio na početku, ono kad sam bio, samo malo sporije pričaj, samo malo sporije pričaj, svi su kao, svi su polako kao pričaju, kao, a ja sam govorio književni engleski, odnosno British English. Da, koji nas uče ovdje. British English sam ja govorio i onda su meni se ismejavali Njujorčani kako govorim engleski. Da, da. Gde sam koristio ona druga, potpuno ona četvrta vremena i tako dalje. Pusko petliko, šta je to? Da, bukvalno. Neki čovjek iz prošlosti. Da, ja sam koristio to i kod mene sve to bilo i on kao, pa zašto tako pričaš? Šta je s tobom? Zašto tako govoriš? Tako i onda su stalno se ismevali i onako nekako šale pravili sa mojim engleskim. Ali trebalo mi je isto i malo vremena. Ja sam, na primjer, uzimao i časove engleskog jezika kad sam otišao. Baš da radim taj američki engleski, odnosno njujorški engleski. Jer je potpuno drugačiji od svega u Americi. Naprimjer, u LA-u pričaju potpuno drugačiji engleski. Odnosno, tipa da mnogo sporije govore. Naprimjer, kao novosađani. Dosta sporije. A jug? South. A pa da, naprimjer, Memphis, Tennessee. Ja se sjećam, snimao sam nešto u Memphisu, u Tennessee. Ja ih ništa nisam razumio. I ja sam imao jednu ženu koja je krenula iz Njujorka sa mnom da mi bukvalno prevode šta priča. Dobro. Ja svaki, ništa ih razumio, nisam bilo. Ja brzo pričaju. Ne, imaju potpuno dijalekat drugačije. I drove a car. Pa to je isto kao kod nas. Kada jedan vojvođanin ode dole u Vranje, on isto treba prevodilac. Ima problem. Da, da. Je zvonio ih ne razumio? Da, ne razumio. Ništa ne razumio. Pa dobro, da, onda da. A, to je slično. Memphis, Tennessee je, na primjer, ja sam u Memphisu bio je fenomenal. Memphis me vezio, bio sam jedno dve nedelje, snimao sam nešto i Memphis je, prvo što sam otišao, ja sam posjetio kuću Elvisa Presleya. Jel da? Da, njegov grob i njegovu kuću i tako dalje i to mi je bilo interesantno. I posjetio sam mjesto gdje je ubijen Martin Luther King, na primjer, i se tog prozora gdje je pucano na njega u tom hotelu i tako dalje. I to sam obišao i zaista onako predivan grad gdje su... tebi uživalo bi, jer je na ulici skroz ovako orkestri, grupe sa džezom i bluzom pevaju napolje, tako da ti bi se to popila, ti bi prošetala tom ulicom i to bi onda bilo kraj. Za Jelenu i Memfisa, za sve one koji tek dođu u Ameriku, Los Angeles zbog govora. Pošto je sporije, pa lakše da se privi. Los Angeles sporije, razumljivije, mnogo razumljivije. Ima nekoj telefonske veze da ne čekaju gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Poštovanje, poštovanje i vašim gostima. To su naši glumice, ja se izvinjavam, valjda je to zbog ove treme, javno uključenje. Pričajte slobodno, naši smo što se kaže. Da, imam duboko poštovanje i smatram je dobrom glumicom. Hvala. Gost je gost iz Amerike, koji je povremeno tamo i ovamo. E sad interesuje mene njihovo mišljenje o našoj kulturnoj sceni, nekulturnoj sceni, bolje rečeno. I da li oni obraćaju pažnju kada dođu, recimo naročito pitanje za gosta sa vaše desne strane, kad dođe tamo recimo iz nekog bijelog svijeta, da li taj svijet, jer meni je to nepoznato iz njihovog ugla, da li oni posmatraju lica običnih građana? Običnih građana. I da li znaju kako njihov narod živi? Mislim, to se vidi na licima. Naročito u dobrostima Božića, Nove godine, nekih frazi kako bi su bili, to su sve smrknuta sumorna lica. I jedno naknadno, moja žal, za Nebojšom Glogovcem, Mandom, da ne nabrajam ovim osobama koji su zaista puno dali našoj kulturi, a prerano otišli sa scene, koje izuzetno cijenim. I ne znam šta bih ja još dodala, osim ovog apela, ako oni imaju nekog uticaja, ne znam ko bi uticao na ovu korumpiranu vlast, da se nešto više novca da kulturi, da imamo više kulture, a malo manje silikonske doline. Znate šta, gospođo, oni koji su u toku kampanje pričali o kulturi, nažalost, nisu osvojili baš mnogo glasova, tačnije nisu bili na prvom mjestu. Ako dozvoljavate, ja ću reći da sam, apropo ovih izbora, kakva je bila trka, neregularna,
ja sam zadovoljna, jer gospodin je izračunao i dobio to što je htio, kupio, tako ovako, ja nisam nezadovoljna, jer su glasači, iskreni glasači, glasali za onog ko misli da treba nam pravna država, koju mi nemamo. Dobro, hajde nećemo sada da širimo priču o politici, shvatili smo šta ste hteli da kažete i kakvu poruku da prenesete. Mnogo vam hvala što ste se javili i hvala vam što nas gledate. Ne znam kako to iz njihove vizure, da li oni vjerojatno imaju neku financijsku satisfakciju u poslu kojem rade. Koliko toliko? Dobro. Hvala vam što ste se javili. Evo, hoćemo neki kratki komentar. Mogu ja da prokomentarišem? Može. Hvala gledateljki koja se javila i koja je pomenula kulturu. Moje lično mišljenje je da politikom treba da se bave političari. Ja zaista nikada nisam bila politička ličnost, niti sam ulazila da stanem na nečiju stranu. Ne znam ja iz kog razloga. Iz razloga što smatram da kultura mora da bude zastupljena u bilo čijoj partiji. Znači, ona je apsolutno nešto što je izdvojeno od same politike. Dnevna politika je jedna stvar, ekonomija, financije, pravni sistem, medicina, odnosno zdravstvo, obrazovanje i kultura moraju da budu na drugoj strani. Jer se kreće od malih nogu. Dok su deca mala, ona se kultivišu i obrazuju. Onda ta deca kada porastu su obrazovana i kulturna. Onda ta obrazovana i kulturna deca vode državu, a onda nam je takva i država kakve su nam ljudi, znači, na vlasti. To je moja formula i smatram da tu više ništa ne treba dodati. Ako nekom nije jasno, onda nikom ništa, nek ide dalje u školu. A što se tiče izdvajanja budžeta za kulturu, ja uvek, kad god imam prilike da pomenem, da nula pomnožena bilo kojim brojem koji predstavlja neku vrednost daje nulu. Prema tome, ja bih voljela da ona pređe, da uđe u neku dvocifru, decimalu, to bi onda stvarno bilo super, ali pošto su to je utopija i nemoguće, ipak smo mi zemlja u nekom razvoju, već ne znam nije šta kako to da nazovem, zbog svih tih situacija koje su nam se dešavale za njih nekoliko decenije, smatram da samo vrlo je važno da kogod da je na vlasti, mora da izdvoji za kulturu. Kultura je njegov identitet, ogledalo naroda i to nas predstavlja u svetu. Mi smo sa našom kulturom ambasadori u svetu. Ne, ono što moram da se nadovežem jeste, evo i gospođa je to rekla negde u nekom momentu, ono što ja radim jeste da kroz moju emisiju 30 minuta zaista promovišem i borim se i stalno govorim. I svaki gost koji dođe, ja upravo potenciram da govorim o stanju u kulturi. Koji je način to poboljšati? Je li bio neki gost da je bio zadovoljan stanjem u kulturi? Pa, dobro, ima tu ljudi koji, ja mislim da 90% ljudi nisu zadovoljni u principu. I ja, što ja mogu da pogledam, ne izdvaja se dovoljno za kulturu koliko bi trebalo. Bez obzira na sve to koliko se ne daje dovoljno za kulturu, ja kad dođem u Srbiju, mi toliko imamo dobrih predstava. To je tačno. Mi toliko imamo sjajnih umetnika, mi toliko imamo dobrih filmova. I imamo dobru produkciju s obzirom da imamo odličnu produkciju s obzirom koliko se ne izdvaja i koliko nam ne daju sredstava za to. Ali mi smo kao narod, nažalost, naviknuti da se snalazimo u tim nekim lošim. Nama daš jednu stolicu s tom, mi ćemo da napravimo... Ono što fali našoj kulturi, to je dobar marketing, PR. Znači, nešto što će potisnuti, što kaže naša gledateljka, nešto što je nekultura. Da bi se potisnulo nešto, vi morate da sarađujete na svim nivoima, sa svim ljudima, kao i ovi glasači. Pa ne možete se obraćati i ići samo na televiziji, prezentovati vašu stranku samo na televizijama koje se vama dopadaju. Treba ići na sve televizije. To gledaju onda svi ljudi. Vi se obraćate onda svim ljudima i njih emancipujete i obrazujete. Isto tako i kultura. Znači, ne može ona da bude elitistička u jednoj zemlji koja propada ili koja tek u uzdizanju iz pepela. Vi morate da se obratite tamo posljednjoj krauli prema našim granicama. I onda, tek kad krene tu da se nešto dešava,
onda će svakako ovde, gde je centralizowana kultura, gde je ipak najbolje, jer mi ne znamo kako žive ljudi dole. Mi ne znamo kakva je kultura dole. Mi smo u stvari u jednom paralelnom univerzumu ovde. Mi imamo kao neku kulturnu scenu i sve to, a čovek tamo neki, ne znam, Malom Crniću, on ne zna uopšte šta je Jugoslovensko dramsko pozorište, ni da to postoji. Naprimer, ili pozorište na Terazijama. Mene zaustavi policajac i pita me, kao redovna kontrola, vaše isprave, ja dam isprave, gde radite? Ja kažem, ja sam glumica, radim u pozorištu na Terazijama. On kaže, ma dobro, znam, nego... Gde radite? Ne, ne, a koje je to pozorište? Ja kažem, pozorište na Terazijama. Ma znam gde je, nego koje. Znači on ne zna, on je radi u Beogradu, on je verovatno došao tu, ne znam, iz nekih drugih krajeva Srbije i on ne zna, ne poznaje taj grad, nema vremena da ga upozna. Ali opet s druge strane, drugi policajac me zaustavi i kaže, ja vas znam, vi ste glumica, vodio sam devojku da bi je fascinirao, ja sam je odveo na Chicago, bravo, svaka čast. I ja kažem, ne meni bravo, vama bravo. Znači, uspeli smo nekako da probijemo tu prvu barijeru i da stignemo, znate kako, umetnost, to nije estrada, to nije nešto što je užasno komercijalno, to ja stalno ponavljam. Ja sam radila spot sa Lepom Brenom pre 2 meseca i kad su me tagovali tamo kod dragi mi prijateljice Lepe Brene na njenom Instagramu, da sam i ja radila taj spot Srećna žena, odjedno me je 500 novih ljudi zapratilo. To znači da je strada bi možda mogla i da pomogne kulturi, mogli bi možda da, kao što to rade na Broadwayu, pozovu Beyoncé, Usher, da učestvuju u mjuziklima, ne znam ni ja. To su pokušali sa Severinom. Ja nisam za to da se zatvori i da kao sad, ovo je umetnost, ovo je estrada. Ali mora da se zna šta je odmereno i šta je kvalitetno, šta nije. Znači, ja ću sa Brenom uvek da radim, ali neću sa nekim tamo. Prosto mora da se zna šta je šta. A što se tiče tih silikonskih lepotica, pa nisu one preko noći isplivale. Znači, to je trebalo još mnogo, mnogo ranije o tome da mislimo. Drugo, šta, u svetu ih nema, pa ima ih svuda. Nego jednostavno se radi na nekim drugim stvarima koje apsolutno ne da potisnu, nego na dnevnom nivou ti, a jedino ako googlaš to i želiš to da sretneš, ti ćeš to da time da budeš opterećen non stop sa svih strana. A suštinski, mi smo mala sredina i zbog toga je to tako. Svuda toga ima, samo se iznutra svaki čovek treba boriti sa tim iz svog habitusa. Je li ima toga u Njujorku? Zašto pa ima, evo to upravo i slušam, ima svega i ovo je upravo i ono što smo malo pregovorili i evo sad i da preskočim malo, odnosno da možda i promenim temu, jeste i ta diskriminacija isto. I to u Americi postoji, i to u Njujorku postoji. Kako ne? Ali oni se bore protiv toga konstantno, 24 sata se oni bore protiv toga i edukuju ljude u vezi toga, to je tako i za kulturu treba, mislim. I takav princip treba da bude. Da oni konstantno govore i o Broadwayu, i o novim serijama, i o mnogim stvarima i tako dalje, ali oni konstantno govore o tome. Znači, njihov jutarnji program je 40% je kultura ili 50% kultura, zabava i tako dalje, a ovdje je to negde, čini mi se, 80% politike. I to je nekako uvek je na prvom mjestu politika. I onda, gotovo kad nema vremena za kulturu, na kraju negde posle celih tih priča i halabuka oko toga, gotovo da nema vremena. Čovjek je već ugašen. Gotovo ugašen. Ili je ugasio već televizor i otišao da šeta. Tako da, mislim, ali evo, o diskriminaciji isto. Znači, i oni isto govore o tome. Znači, edukuju ljude konstantno u vezi toga. Tako da govorim kulturi. Ja kroz moju emisiju zaista promovišem najlepše moguće vrednosti. Gledajte, kad pomenula Nebojšu Glogovca, on ti je također bio gost. Također, Nebojša Glogovac je bio gost kod mene i zaista je onako, eto, kad je gospođa spomenula, ja uvek se setim tako nekih divnih ljudi koji su bili u emisiji, koji su nas napustili, eto i poslednji Nebojša Glogovac. I zaista sam imao tu privilegiju čast da nekako sedi u moje emisiji i da pijem kafu sa njim i da se posle družimo i tako dalje. I nekako, zaista sam imao onako privilegiju da negde, da vidim kako je on to razmišljao, kako je radio, kako je na neke određene teme i tako dalje. Onako, velika tragedija, to moram da kažem. I ja se uvek setim nekih divnih ljudi koji su prošli kroz 30 minuta od Ružice Sokić, na primjer, Jovana Ćirilova i tako dalje, nekih divnih ljudi. Eto, ali to je...
Mislim, da. Gluma košta, da vam kažem. Gluma košta, glumci uglavnom umiru mladi. To su velike odricanja od pre svega sebe. Svaku noć se davati, Nebojša je igrao svaku noć skoro predstavu, snimao je. To su časovi i časovi nespavanja. Vi iz noćnog snimanja uđete u jutarnu smenu na probu, onda malo dremnete sat, dva, ništa ne ručate i odete uveče da igrate predstavu. Pa to nije normalno. Pritom na toj predstavi kamo sreće su svi kao on se 100% davao. Znači, to je glumac, dobar glumac i uopšte umetnik koji voli to što radi, on ne štedi sebe i zato evo, apelujem zaista da se pomogne umetnicima, su oni, ono, ja mislim, poslednji bastion odbrane nad nekim, da ne kažem, poplavom nekog prostakluka. Mi smo ipak negde dostojanstveni u tome što radimo i privlačimo sve lepe stvari oko sebe. Da, ljudi moraju da znaju. Mm-hmm. Evo, kad spominješ to, ljudi moraju da znaju. Da. Obično kad govoriš i kad kažeš nekome da si glumac i da se baviš glumom i tim poslom, obično, ja o tebi je lako. To je jedna stresna profesija. Toliko stresna da ljudi nisu svesni uopšte. Taj proces rada na jednoj predstavi, evo Jelena zna posebno mjuzikl koji je kompleksan i koji je, mislim, i od pevanja, igranja, glume, svega, mislim, to je zaista neverovatno. Da ima ljudi, na primjer, neki koji govore, ja, to je mjuzikl, to je lako. To je, a pa tebi je lako, ti dođeš tamo, našmekaš se, središ se, onda opevaš to što treba da opevaš. I to je lako. Ma da. Nemaju pojma. Zaista ne znaju da je to toliko teško i stresno i kompleksno i naporno i Jelena, ja sam nju gledao 1000 puta. I ona je posle predstave iscrpljena potpuno. Zato ona se daje, na primjer, ne samo ona, nego evo, govorim i o Nebojši Glogovac, pa nije slučajno što se čovjek razboleo, nije slučajno što se tako završilo, kako se završilo. Što nas je Manda napustio na daskama, faktički, je pa, tako? Pa, bukvalno, borio se za pozorište, Manda se borio za buku, samo ono, danonoćno, i da nađe novac da se izgradi i da se renovira i tako dalje. Radio je konstantno na tome. Pa, to je jedan stres kompletni. Ljudi to ne razumeju i to ljudi moraju da shvate da je to toliko teška profesija na kraju. I nije dovoljno plaćena, ako ćete iskreno. Ja mislim da to nije dovoljno plaćeno. Ovo je bio ironičan osmeh. Ako hoćete, evo i nije. Izvinite, ali nisam mogli da se zadržite. Mislim, ono što ja vidim ovdje po pozorištima, jer ja kad dođem, na primjer, ono što ja radim u Srbiji, jeste da ja svako večer idem u pozorište. Mm-hmm. I onda gledam i one predstave koje mi preporuče i one koje mi ne preporuče. Stvarno idem, sve gledam i onda, znaš kako, evo ja otvorim, na primjer, je li ima pozorišna repertoara u Kuriru? Pretpostavljam da ima, ja se nadam. Ili bilo u kom drugom novinama. Evo to, evo danas, na primjer, ajde, možda ima. Dobro. Onda šta uradim? Ujutro ja pogledam uz moj čaj, ja onda pogledam šta se to veče igra u pozorištu. Evo, majke mi to radim i to jako stane. I onda sve predstave gledam. I onda posle sam u bifeu, razgovaram sa glumcima da vidim gdje su, šta radi i tako dalje. I ovo je, naravno, da li su digli plate i tako dalje. Ono što se dešava, te plate stoje već godinama. Sad su nam vratili, prvo nam je bilo smanjeno 10%, sad su nam vratili. Jesu vam vratili 10%? Bravo, Jelena, čestitam. Pa da. Pa zato si mi ti nasmejena. Ne, da li 20% na smanjenih 10%, onda ćete biti nasmejena. Bogatna sam, imam svega. Pa zato si mi ti nasmejena, jutro. I sad vidimo ko nam se javio, ja se izvinjam, samo da ne čekaju gledalci. Nadam se da ste bili strpljivi. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Može jedno pitanje za Dejana? Može. Dejane, čuo sam u jednoj emisiji da super pevaš. Možeš nešto otpevati onako za svoju dušu? Ja volim inače da pevam. Dobro peva, dobro ste. Znate. Ja inače volim da pevam. Ali to je takav plan pevati pred Jelenom Jovičić, ali ja mogu nešto, mogu. Ne, mogu. Nije, može. Ne, da nije. Mogu, nije mogu da otpevam, palo mi je nešto, mnogo sam volao tog pevača i imao sam zaista tu čast i privilegiju da ga poznam i da sedim sa njim i tako dalje. U pitanju je Cune Gojković i mnogo volim jednu pesmu. Ide ovako. Ajde. Pamtim ono veče, kada sretoh tebe,
Od tada te volim više nego sebe. Ti ne slutiš da se u mom srcu krijem, da za tobom gorim i uzdahe lijem. Pa kaže, ljubav mi, srcem gori, duša mi, željom gori, za tvojim usnama, za tvojim očima, danima i noćima. Ljubav mi, srce mori, duša mi, telom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Bravo! Kako si pesmu odabrao, svaka ti čast. Evo, kad znaš kamerman ruši i tapše, onda znaš da su radili pravo stvar. Hvala na pozivu i hvala za ovo pitanje. Zašto? Ja stvarno volim da pevam. Inače, to je moja omiljena pesma Cunateva, To i Pšeničice, Sitno sjeme. Niko bolje nije otpevao tu pesmu. Mislim da pola auditorija meni ne zna tu pesmu, ali pogledajte, imate YouTube, pa preslušajte. Da. Ja bih hvala da iskoristim, nema još mnogo vremena, Dejane, samo da, obzirom na to, pominjemo tu kampanju protiv diskriminacije. Ti si na poziv gradonačelnika Njujorka, jel tako? Tako je. Dobio tu privilegiju, jel tako? Da, u pitanju je kampanja koja se zove You Do Have a Right, ili imaš pravo, ajde da ne pričamo na engleskom više. Ja se izvinjam gledalcima, uvek kažem nešto, ja pokušam kad dođem u Srbiju da ne govorim engleski uopšte i onda imam nekad momente pa mi izleti tako nekad. Ja se izvinjam, ali neću više, evo obećam. Ali rekli su da edukujem. Evo, obećam da neću više. Evo, znači imaš prava da živiš kako želiš. U pitanju je diskriminacija koja obuhvata promociju, u stvari jedne tolerancije ljudi drugačijih boja kože, rase, nacionalnosti, veroispovesti, ako hoćete, i seksualne opredeljenosti. Mnogo sam ponosan na tu kampanju iz razloga što sam, eto, neka zahvalnost, čini mi se, moja grad u Njujorku koji me mnogo lepo prihvatio, koji mi je omogućio da radim ono što volim i na kraju krajeva da živim od toga što radim. Ono što moram da kažem, a jeste sljedeće, da ja pre možda odlaska u Njujork, bio sam, moji roditelji su me tako vaspitali, ali bio sam dovoljno tolerantan i bio sam dovoljno, nikad nisam nikog mrzeo, što je druge kože, druge vere, pa i seksualne opredeljenosti. Stvarno me to nije zanimalo, uvek sam da meni je čovek i kraj priče, to se završava sve. Ali Njujork mi je malo pomogao da možda postanem otvoreniji, da nekako nemam više nikakvih onako nelagodnosti što se toga tiče. Tako da, eto, sa te strane mi je grad Njujork, u kome ne samo što je veliki grad, nego žive zaista ljudi iz celog sveta su u Njujorku, i drugih vera i kako god hoćete. Da, ali to je isto zato što se svakodnevno radi na tome. Svakodnevno se radi na tome, ali zaista mi je nekako pomogao da bude mnogo opušteniji u tom smislu. Sećam se ranije dok sam živeo u Srbiji, pa nekad kad nešto vidim tako, pa mi nekako onako negde bude nelogodno, nisam ja nikog mrze, opet ponavljam, nikad mi to nije smetalo u nekom smislu da bi ja nekog povredio zbog toga što je drugačije ili što drugačije misli i tako dalje, oblači ili već kako god. Ali ovaj grad u kome živim mi je stvarno pomogao da budem mnogo opušteniji u tom smislu i da zaista nemam nikakvih predrasuda više oko bilo čega i uvek da delim dobro, loše. Čovek je čovek i to je kraj priče i tako da mi je sa te strane... Sad, kada to iskustvo pokušaš da preneseš ovde, na ovim prostorima, uspeva li taj isti recept? Pa uspeva, ja imam utisak, ja ne znam, evo, ja sam godišnje, ja dođem svake godine, dođem na mesec, dva, tri. Imam utisak da su ljudi dosta otvoreni i opušteni, bar moje neke... Ovde u Beogradu. Ovde u Beogradu, da. Ali to ne može pojedinac, to mora sistem, ceo, to mora država da pomogne, zaista, jer smatram da, to je hendikep za nas, da mi imamo jedno potpuno, ne znam kako da kažem, uopšte nismo otvoreni zaista za ljude, za različitosti. Mi nismo zadnjih 30 godina imali priliku ni da vidimo različite rase ovdje. Tako da ljudi kad vide da šeta čovjek koji je obojen u smislu drugog tena u odnosu na nas,
to se ljudi okreću, gledaju, znači... Fotografišu da, se. To je dobro, to je kao da je to neko čudo. Ove, pa nismo mi tamo neki Brđani iz nekih planina koji nemaju ni televiziju. Mislim, ipak bi meni trebalo su, da... Meni su, ja moram da kažem, u Americi, na primjer u Njujorku, najbolji drugari su mi crnci ili Afrikoamerikanci ili kako god hoćete da ih nazovete. Ili, na primjer, Arapi ili Izraelci ili Turci. Imam zaista prijatelje... Jesu li čuli oni za Srbiju? Kako pre ne? Nego što kako su tebe ne? Jesu, jesu, naravno da jesu. Ima, dobro, dešava se, ima jedna anegdota koja je vrlo interesantna bila. Bio sam na nekom koktelu i onda sam rekao da evo spremam se sljedeće nedelje, idem za Beograd i onda je jedan dečko, mlađi je, razumljivo, ne zna još, možda je propustio taj čas u školi, i rekao, ja mnogo volim Tursku. I onda, ali ja sam prečutao zato što je mnogo ljudi bilo tu oko. Ali dobro, mi dosta ne znamo o Americi, tako da isto je, mi znamo New York, mi znamo LA, ali ne znamo, na primjer, ne znam, Iowa, mi ne znamo Idaho, mi ne znamo Jacksonville, mi ne znamo puno gradova u Americi. Pa divan čas. I tako da u principu ne znamo, tako da i oni nekad se zezno. Dobro, rekao, blizu je, nije daleko, a sad mi ono... Znaš kako sam ja kad sam bila u Americi? Kad me pitaju odakle si ti, a ja im kažem, ja sam iz jedne evropske zemlje, živim u Evropi, pa gde je to? Pa to je između Italije i Rusije. I onda, oh, Italy, Russia, kao Italija, Rusija, to je tu, pa to je, znaš, jer ne možeš ti njima da objasniš, mi smo prvo bili Jugoslavija i oni imaju taj pojem. Oni i dan danas Jugoslavija. I onda kako se mi raspali, on šta sad Srbija, Bosna, Hrvatska, Slovenija, ništa to njima nije jasno. Tako da ne treba komplikovati. Ne, ja kad kažem nekad kažem neko, dakle se kažem Srbija i onda kad vidim već onako lice da je bledo, da nema reakcije, onda kažem iz Jugoslavije. A, Jugoslavija, Tito. Da, onda znaju sve. I držali se naši ljudi u tuđini zajedno na neki način? Pa zajedno, znaš šta, New York kao grad je mnogo komplikovan i težak u tom smislu i imam utisak da naši ljudi odlaze iz New Yorka u ove gradove malo jednostavnije, odnosno lakše, možeš lakše naći posao i tako dalje. Ako hoćeš jeftinije gradove. New York je skup grad, inače, onda moraš da radiš nekoliko poslova da bi prežive. Misliš gradove tu obližnje? Pa obližnje gradove, Chicago, na primjer, odlaze puno u Atlantu, odlaze Santa Monica, na primjer, da ima puno naših ljudi, Boston i tako dalje, gde su mnogo jeftiniji gradovi i gde je jednostavnije prosto živeti. U New Yorku moraš da imaš dobar posao da bi komotno živeo. Eto, to je jedino zato što nema toliko. Ima nas ne u određenoj meri, ja bih volao da nas ima mnogo više, ali nije. Više nas ima u Chicagu. Ja, imaš podatak. Samo je meni to u Chicagu. Pa nemam. Ono što sam video u crkvi, na primjer, kad se skupimo, pa vidim. Ali, o Chicagu nas ima najviše, 300.000. To je najveća zajednica posle Beograda. Da, Chicagu je najveća i Santa Monica, Kalifornija, u LA, je gde ima najviše naših ljudi. Ima, na primjer, u Atlanti naših ljudi puno. Ima u Floridi puno naših ljudi, ima u Teksasu puno naših ljudi, tako da ima nas svuda, New York malo manje baš zbog toga, zato što je skup grad, a sad je još skuplji, on je, svake godine imam utisak da je skuplji. Jel imaju fontanu oni ovo što peva? To sam htjela, pošto si pričao sa gradonačelnikom, pa šta kaže gradonačelnik? Pa oni imaju svašta, ali ja moram da kažem, New York je... Nemaju fontanu, njihova igra. Kako nema? Ma imaju nekoliko fontana, to jeste. Pa dobro, nije loše. Evo ja sam prošao pored te Slavije, nije to loše sređeno. Ja sad samo, ja sad ne znam koje su sredstva, kako se to izgradilo, šta, odakle tolike pare za tako nešto, a na primjer... bolnice su nam u lošem stanju, neke ustanove su nam u lošem stanju. Da, pitanje je samo prioriteta, niko ne misli ništa loše. Eto, prioritet jednostavno. Samo prosto mora da se zna neki red. To je jedino, ovako, nije to loše, to ne izgleda loše, ajde da se ne lažemo, to je sve lepo i onaj parkić sad sređuju i sad tako Hilton, sve to lepo izgleda. Samo mislim da nema prioriteta. Ja mislim da je prioritet bolnice su nam u jako lošem stanju. Meni je mnogo žao što se deca leče SMS-om i što, recimo, nije prvo sav novac prvo u to upumpan. I bila bih veoma srećena kada bi naša deca mogla da se leče kod nas i kada bi ti svetski stručnjaci, ako ovde više nema naših, a verujem da ih još uvek ima, bi dolazili ovde pa da ovde leče. Eto, jedino prioritet, ja mislim da tu negde grešimo. I tu onda, ja mislim da se prezentuje, da,
I tu se stvara neki animozitet, izgleda. Da, ne, da, pa da. Onda se... Loša prosto energija, ogorčen si na tako nešto. Onda se razboliš, ne daj Bože, pa onda odeš i vidiš zaista u kakvom su stanju u bolnici. Pa onda odeš na slavlje pa ti bude klik. Pa onda odeš na slavlje gde ona slavlja, ona fontana peva, igra. Trebalo ti da kaži gradonačelniku Njujorka da mi imamo skuplju jelku od njihove. To je trebalo da mu kažeš i obećaj da ćeš mu reći sreći. Pa imamo mi, ona Rockefeller Center, imamo mi isto jednu veliku skupu jelku. Veruj mi, naša najskuplja na svetu bila ove godine. Da. Stvarno, eto, to ne znam. Ali ne znam, što evo ja tebe sad pitam, a i pitam i Jelenu. Mogu nešto da vas pitam? Izvolite. Zašto je dalje novogodišnje rasvet i novogodišnje jelka? Pitaćemo Sinišu Malog, ja nemam odgovor za to pitanje. Ali ne, zaista, to me zanima. Jel mi imamo neku novu godinu koja sad je u martu? Sve su nove godine prošle, pa čak i kineska. Iskreno, moje razmišljanje uvijek ide u pravcu toga, prvo, meni je to kič i vulgarno da gledam u februaru i martu novogodišnje rasvete. Ne, ja razumem januar. Ja volim lepo okićen grad, zaista je fantastično okićen grad. Ja, jedan od lepših evropskih okićenih gradova, znači, stvarno svaka čast. Ali, iskreno, svaka ta lampica nešto troši, a mnogo ih je, ja razmišljam odakle... A koji je razlog? Šta? Ne znam, to ne, to ne znam. Jer to ne ima postojniki razlog? Ne, stvarno, evo sad, neko večer ja se vozim, ovo je, ne mogu da verujem da i dalje... Tako je bilo i prošle godine. A tako i prošle godine? Da, tako je. Meni je, recimo, drago što ga ranije okite, zato što prosto ja sam odrasla u Pančevu, mi smo bili mešana. Ja sam odrasla u Pančevu. Ja, da. E, pa ti onda znaš, mi smo slavili i katolički pravoslavni Božić. Grad je uvijek bio malo ranije okićen. Ja sam i uvijek itim jelku tamo 30. novembra. Meni je drago bilo kad sam videla već tamo negde, ja mislim da je bio 30. oktobar kad su oni krenuli da kite grad. Ja kažem, konačno, super, baš divno. Međutim, mislim da ovo nije dobro. Ne, ja razumem januar mesec. Ajde januar, imamo Srpsku novu godinu, pa ajde imamo Svetog Savu. Ajde, možda i kraj januara, eto, ali... Već mart je, ali sad je mart. Mart je, mi dalje sijamo. 1. januara skidaju jelku i rasvet. Dobro, drugo je, oni su oni imali svoje januara, Božići. 1. januara ujutru oni skidaju pa sve. Zato što kad... Njima je Božić najvažniji i Nova godina im nije toliko važna. Da. I oni samo čekaju tu Novu godinu čisto pro forme, ona kugla se spusti od Times Square-u i to je to. I ne slave gotovo. Ali to je svega mjesec dana, jel tako? Pa, počinje, skoro, ja mislim da je negdje kraj od Thanksgivinga, Thanksgiving je kraj novembra, znači otprilike mjesec i po dan. Mjesec i po dan. Mi smo u martu mjeseca. I 1. januara, ove skidaju, bukvalno 1. januara se skida sve, jelke, sve. Tako da mi je bilo interesantno, ja kad sam došao... I to reci, gradonačelniku Njujorka. Ja u kolima i ali izgleda čudno, priznajte. Kako ne? Ne, nego ne znam, na primjer, za ove strance koje dolaze u Beograd. Kako oni doživljavaju ovo, ajde ja mogu da razumem, ajde nije važno, ja sam odavde. Ali stranci kad dođu, oni misle nešto se dešava. Nešto slavimo, neka manifestacija. Neka Nova godina je u martu, nešto se dešava, neko slavlje, tako da. Pa, dobro, nema već. Dobro. Valjda će skinuti. Da. Valjda ne troše struju. Pa to zbog struje, meni je uvek onaj upitnik u glavi koliko to košta. Mislim, samo svako večer upaliti u velikom gradu, nije to mala lampica. To sve, kad pomnožite puta dana koliko nije trebalo da gori, to moglo da izleči dvoje, troje dece. Tačno. Eto, time da završimo ovu priču. Kratko, Jelena, samo gde gledalci mogu da te vide? Pozorište na Terazijama, Matična kuća, tako? Jeste, ja sam tamo u pozorištu na Terazijima već 17-18 godina, sam prvak drame. Igram u predstavi Chicago već više od, mislim sad već 12 godina. I to nam je, bližimo se, ja mislim, 250, ako ne i 300 tom izvođenju. Tu igram Roxy Hart, zatim igram u producentima, sad nam je 100. Producenti su nam sad 10. marta. I jako smo ponosni na to. Zatim imamo Viktor Viktoriju, koja je jedna od mojih omiljenih role, za to sam dobila neke silne nagrade. A i uopšte to mi je stvarno nešto što su mi dali, nešto što je totalno drugačije od mene. I igram Mama Miju, to je stvarno jedan hit, za to nema ni karata, to je veoma teško doći do karata, ali... Ja sam bio na premijeri. Da, to je fenomenalna predstava i to je dokaz da je musical jedan težak žanr, da deluje sve tako slatko i šareno i vetroperasto lako, s lakoćem, u stvari jedna teška, meni barem, teška dramska predstava, ali ja tu dosta se emotivno dajem. Tako da, eto, to je to. A što se tiče Spamalota, mi čekamo da se Dom sindikata renovira, pa da onda, ako bude prilike, ponovo... Ako se ne varam, u maju će to se dogoditi. Dosta ljudi zainteresovanih pita me kada će Spamalot, bit će
Ove, ali samo prosto mi čekamo dom sindikata da bude renoviran. Dejane, 10. sezona. 10. sezona, da, 30 minuta i ja upravo sledeće nedelje krećem da je snimam i izlazi premijera početkom aprila i ove, radujem se i zaista, znaš kako ja to snimam po 5 emisije u toku dana, kao ono štancujem, ja ono američki sistem. Ja te razumem kako da, i onda ja to nasnimim za celu sezonu i onda odem i tako dalje, onda ljudi misle ja živim ovde, tako da eto. Ali radujem se zaista 10. sezona. Evo, ne mogu gotovo da verujem da je 10. sezona i kad sam krenuo na prvu sezonu da radim, nisam mogu da verujem da ću da izguram i tu prvu sezonu. Ali evo, 10 godina. Ali eto, Deki, živiš svaki dan, jedan dan čini je tako jednu nedelju, te nedelje mesec, meseci, godine, godine život. Prema tako tome treba živjeti život svaki dan i tamo i ovde tako i vi ovde. Ovaj, život može da bude i lep. Tako, neka to bude poruka za kraj našeg razgovora. Nažalost, nemamo više vremena, znate šta je vreme. Hvala na pozivu. Uvek, zaista. Uživali smo. Nadam se i da ćete doći opet kada vas budem pozvala, a rado ćete biti moji gosti. Rado viđeni, tačnije. Hvala vam još jednom. Poštovani gledaoci, evo za sam kraj naše emisije da vam preporučim jednu dobru knjigu koja se zove Ja pišem ženu. Napisala je Marija Popov, promocija ove knjige 23. marta u Beogradu. Broj telefona na koje možete naručiti 063-522-735. Eto, jedna preporuka za dobru knjigu tokom ovih još uvek hladnih dana. Uzmite jedno dobro štivo dok ne krene proleće, dok nekako ne budemo koristili to lepo vreme kako bismo šetali. Vama mnogo hvala na pažnji. Mi se vidimo sutra sa početkom u 10 časova. Moji gosti bit će Jovanka Zečević, advokat. Odgovarat će na vaša pitanja. A potom će mi se pridružiti gospodin Vladan Glišić i gospodin Miroslav Parović. Vidimo se sutra sa početkom u 10 časova. Doviđenja.